U Bibliji, knjizi nad knjigama, nalaze se vrlo poznate pesme, poznate parabole, velika nauka, velika istorija. Ali Biblija osim toga sadrži slavne tekstove u kojima je objavljeno nešto što nikada ne može biti prevaziđeno. I kako god da je to napisano hiljadama godina ranije, u ovo naše današnje vreme još uvek takvi biblijski tekstovi, takva biblijska pravila, takve biblijske poruke su savremene, neiscrpne, duboke i znače nešto za svakog čoveka koji ih čita, koji ih čuje. Jedna od takvih poruka je tema za naše večerašnje razmišljanje, za naše proučavanje, a to je poruka Biblije svakom čoveku pojedinačno i svima ljudima zajedno da činiš što je pravo. Vrlo lepa rečenica. O njoj bi se moglo mnogo diskutovati. Mogli bismo čak i da kažemo koliko ljudi, toliko ideja o tome šta je pravo. Mnoge diskusije se vode oko toga da li je nešto pravo ili nije. Vrlo često se ljudski postupci prokomentarišu rečima pa to nije pravo, to nije pošteno. Ali da pogledamo kako Biblija koristi ovu poruku da činiš što je pravo. Gde se ona u stvari nalazi? U jednoj proročkoj knjizi, naravno, negde u sredini Biblije postoje duge proročke knjige i postoje kratke proročke knjige. Jedna od takozvanih kratkih proročkih knjiga, ili kako bi neki rekli kraće, ali nedovoljno ispravno, u malim prorocima. To su kratke proročke knjige, ali njihove poruke su vrlo velike. Knjiga proroka Danila je među tim malim knjigama, pa i neke druge knjige. Ali evo pogledajte, knjiga proroka Miheja. U 6. poglavlju ove svoje proročke knjige, prorok Mihej piše sledeće reči koje čitamo od 6. do 8. stiha. Sa čim ću doći pred Gospoda da se poklonim Bogu višnjem? Hoću li doći predanj sa žrtvama paljenicama, steocima od godine? Hoće li Gospodu biti mile hiljade ovnova, desetine hiljada potoka ulja? Hoću li dati prvenca svog za prestup svoj, plod utrobe svoje za greh, duše svoje? I onda sledi tekst. Pokazao ti je, čoveče, šta je dobro i šta Gospod ište od tebe, osim da činiš šta je pravo i da ljubiš milost i da hodiš smerno s Bogom svojim. Pogledajte još jednom ovaj tekst. Pokazao ti je, čoveče, šta je dobro i šta Gospod ište od tebe, osim da činiš što je pravo i da ljubiš milost i da hodiš smerno s Bogom svojim. Gledajte kako ovaj tekst počinje. Čoveče, tebi je rečeno, čoveče, tebi je pokazano. Da li primećujete da je autor ovog teksta, dakle Bog koji je inspirisao proroka Miheja, želeo da kaže nešto što čovek treba da zna, što čovek treba da ima na umu, nešto oko čega nema diskusije, to je jasno, kaže, to je rečeno. Čoveče, pokazano ti je šta Bog očekuje od tebe. I onda se spominju tri stvari, sa dve stvari ćemo se pozabaviti u sledećih 2-3 minuta. Da činiš što je pravo i da ljubiš milost. Ja verujem da vam se dopada ovaj tekst. Ja verujem da vam se dopadaju ove reči. Naročito ako ste bili žrtva nepravde. Naročito ako vam je nepravda učinjena na bilo kojem nivou, od bilo koga. Onda ste vi osetljivi za ovu ideju o pravdi, o pravičnosti. Pravo danas je jedna velika nauka. Postoje mnoge grane u studiranju prava, postoji međunarodno pravo. Postoje razna područja u kojima se uspostavljaju određena pravila. I šta je pravo? Ljudsko uho je osetljivo na ovo pitanje. Ljudi bi voleli da znaju šta je pravo i to je jako dobro. Ali da bismo razumeli ovu poruku, hajdete malo da se pozabavimo sa istorijskom pozadinom kako je ovaj tekst napisan. Jer, zahvaljujući razumevanju i znanju
istorijske pozadine, situacije u kojoj je tekst napisan, taj tekst iskače i dobija mnogo u svojoj vrednosti, izbija u prvi plan i mnogo je krupnije ono što tu čitamo. Dakle, prorok Mihej, to je dakle jevrejsko ime. Mihej je jevrejska reč. U svom korenu i u svom značenju Mihej bi trebalo da znači nešto što asocira na Boga. Dakle, sličan Bogu. Onaj koji je kao Bog. Sličnost Bogu. Dakle, prorok Mihej imao vrlo lepo ime, to možemo da vidimo. Vi koji se malo više družite sa Biblijom, volet ćete sledeću informaciju, koristit će vam. Prorok Mihej je bio u svojoj proročkoj službi savremenik jednog od najpoznatijih proroka Biblije, koji je napisao najdužu proročku knjigu, a to je prorok Isaija. Kad znamo da je Mihej propovedao i obavljao svoju proročku službu u vreme proroka Isaije, onda možemo istorijski po godinama da lociramo vreme u kojem prorok Mihej obavljao svoju proročku službu. Dakle, nekih 750 godina pre Hrista, pre početka nove ere. Ako ovim godinama dodate 2000 godina nove ere od Hrista na ovamo, otprilike nešto malo manje ili više, onda možemo da kažemo da su ove reči da čini što je pravo i knjiga proroka Miheja i njegova proročka služba obavljana negde oko 2750 godina pre ovih naših dana. Dakle, prilično stara knjiga, ali poruka vrlo savremena. Ja verujem da je ova poruka da čini što je pravo nikada nije izašla iz mode. Ona je kroz sva vremena, kroz svu istoriju, čak i pre Miheja. Ali u ovom trenutku Mihej je to poslao kao poruku. Ali je i pre toga to bilo aktuelno. Vi verovatno znate da su mnogi ratovi vođeni u ime pravde, ali su bili nepravedni. Vi znate da su mnogi ljudi stradali zbog toga što su bili žrtva nepravde. Mi i dan danas možemo čuti, iako su sistemi sudstva, a prava, toliko detaljisani i toliko mnogo toga ima u papirima, u knjigama, još uvijek mi možemo da čitamo i da čujemo kako je neko nepravedno osuđen. Kako je neko čamio u tamnici, u zatvoru 10 godina, 15 godina, 20 godina. I onda se objavljuje, sve je bilo uzalud. Nije bio kriv. Bilo je grešaka u prosuđivanju šta je pravo. Dakle, ovo je vrlo lepo i vrlo ozbiljno pitanje. Ali, da se vratimo na našeg proroka Miheja. Na osnovu njegove knjige i istorije možemo zaključiti da je poticao iz jednog malog sela Marešet, koje je oko 30 kilometara južno od grada Jerusalima. Znači, Mihej je radio na jugu. Da čini što je pravo je jedan od najpoznatijih stihova Starog Zaveta. Postoje poznate knjige u Bibliji u Starom Zavetu, Mojsijeve knjige, knjige o carevima, pesme, psalmi, druge proročke knjige. Ali na neki način u jednoj relativno maloj proročkoj knjizi od jednog prilično nepoznatog autora, Miheja, sa juga Palestine, ispod Jerusalima, evo dolazi nam reč, rečenica, poruka, koja je jedna od najpoznatijih stihova Staroga Zaveta, a to je da činiš što je pravo. Očigledno je da su ove reči bile magnet za mnoge ljude i za mnoge grupe, za mnoga udruženja. Ljudi su shvatili da zbog toga što se ne čini što je pravo, ima mnogo patnji, ima mnogo stradanja, ima nesreća u svetu i sve ih je više i više. Tako da sam pronašao da je oformljeno ne tako davno jedno udruženje pametnih, sposobnih ljudi i oni su napravili jedan projekat. Udruženje je napravilo projekat koji se zove Mihejev izazov. Zašto Mihejev izazov? Na osnovu Mihejevih reči da čini što je pravo. Napravljen je projekat koji je objavljen po celom svetu na nivou međunarodima. Jedno međunarodno udruženje, veoma eminentnih ljudi ima u tom udruženju.
I oni su napravili ovaj Mihejev izazov i objavili su ga svim vladarima, svim predsjednicima država, važnim ličnostima koji donose važne odluke na nivou država, međudržavnih organizacija. I gledajte, cilj ovog međunarodnog udruženja Mihejev izazov je da do 2015. godine se prepolovi siromaštvo u svetu. Šta nam ovo u stvari pokazuje? Ovo je sigurno proračunato na osnovu podataka da se ne postupa pravilno sa onim što ljudi poseduju, da se ne postupa pravilno sa bogatstvima koje ima naša planeta. U vazduhu, u zraku, na tlu, u vodi, ispod zemlje. Postoje mnoge vrednosti, postoje mnoga bogatstva. I vidite, stručnjaci kažu, kad bi se pošteno i pravilno rukovalo i raspoređivalo sa onim što postoji na ovoj zemlji, za vrlo kratko vreme, za nekih 7-8 godina, prepolovilo bi se siromaštvo u svetu. Zamislite koliko je to snažno i koliko je to izazovno i koliko je to važno da se time bavimo. Ali neko će kazati možda, to su pitanja o kojima treba da odlučuju velikani, vladari, na velikim svojim unijama i sastancima. Šta ja mogu kao pojedinac da učinim? Ja bih želeo da u ovom našem razmišljanju malo razmišljamo i govorimo o tome šta treba drugi da učine i šta treba velika imena da učine. Ja hoću da vidim šta ja i šta vi koji ste sa mnom zajedno i o ovome razgovaramo sada, šta mi možemo da postignemo kad u naš život, u naše ponašanje, u naše stavove unesemo da činimo što je pravo. To dakle znači da bi trebalo češće nego obično se pitamo, a šta je pravo? Zamislite kad bi svaki put kad treba nešto da učinimo, da uradimo, da donesemo neku odluku, da postupimo prema nekome, da nekoga tretiramo na određeni način, da kažemo, a da li je ovo pravo? Da li je ovo pošteno? Ne mislite li da bismo možda neke svoje odluke drugčije doneli? Ne mislite li da bismo neke ljude malo drugčije tretirali i prema njima se postavljali? Pogledajte sad neke ideje koje moramo da imamo i da vidite koliko ideja o tome šta je pravo zadire u detalje, u osnove i koliko stavlja čoveka pred dobra razmišljanja i pred prave odluke. Da činiš što je pravo, na osnovu toga kako je napisano u knjizi proroka Miheja, nije čoveku i nije ljudima dato kao neka mogućnost. Ne kaže Bog, znaš, postoji mogućnost da činiš ono što je pravo. Vidite kako je ovaj prorok to zapisao. Pokazano ti je, čoveče, šta je dobro i šta Gospod išta od tebe. Da činiš što je pravo. Dakle, to nije jedna od mogućnosti. Mi nemamo drugu alternativu kad je reč o tome da činimo što je pravo. Mi ne možemo na osnovu ono što je Bog kazao da činimo što je pravo, ali ako nam se to ne dopada, možemo da činimo i drugčije. Biblijski tekst i ono što Bog kaže je napisano da je to ono što Bog očekuje od nas. Ne daje nam kao mogućnost, ne daje nam kao alternativu i mi nemamo zamenu za ovo da činimo što je pravo. Vi ne možete činiti nešto drugo i da je dobro. Ako se odlučite za ono što je pravo, onda je to to jedino. I definitivno to je ono što Bog zahteva od nas. To je ono što Bog traži od nas. Da činiš što je pravo je biblijska poruka kojom treba da se regulišu odnosi među ljudima. To je na toj liniji među nama. To je po ovakvoj crti. Da činiš što je pravo ovde napisano u ovom kontekstu u knjizi proroka Miheja nije nešto što treba da nam pokaže kako da se ponašamo prema onome koji je gore. Ne, reč je o odnosima među nama. I tu je upotrebljena jevrejska reč mišpat, koja u stvari upravo to znači regulisanje ljudskih međusobnih odnosa.
Zanimljivo je da je Biblija opterećena činjenicom da ima ljudi koji stradaju i da ima ljudi koji pate i da ima ljudi koji su siromašni. Siromaštvo je relativna stvar. Vi ćete sresti ljude koji u stvari nemaju pravi sud o tome šta je siromaštvo. Vi ćete sresti ljude koji imaju uvek pun stomak i koji imaju sve što im je potrebno i koji stalno pate u svojoj glavi time da nisu dovoljno bogati, odnosno da su siromašni. Ali kad Biblija kaže da je neko siromašan, znate šta Biblija ima na umu? Biblija ima na umu da su to ljudi koji nemaju svoje najosnovnije potrebe. Kad Biblija kaže da je neko siromašan, onda Biblija misli na nekoga koji je gladan, koji nije imao danas možda ni jedan od tri eventualno standardna obroka, kako mi obično govorimo kad je reč o hrani. Siromaštvo, ljudi koji nemaju šta da jedu, ljudi koji nisu obučeni, ljudi koji spavaju na ulici, pod mostovima. Danas je to apsolutna činjenica svakog društva. I veliki je paradoks da vrlo bogate zemlje i vrlo bogati gradovi imaju veoma veliki broj onih koji su beskućnici i koji nalaze skloništa pod mostovima, koji spavaju na pločnicima, pokriveni nekim papirom, nekim novinama, nekom plastikom itd. itd. Biblija na stranicama svojim, od prve do poslednje stranice, govori o siromaštvu kao o problemu i kao pojavi preko 2000 puta. Neko je prebrojao 2100 puta. Biblija govori o siromaštvu. Siromaštvo je činjenica i siromaštvo je izazov. I zbog siromaštva mi treba da razmišljamo o tome šta je pravo. Čak su i veliki ljudi se usudili da rezonuju pravilno. Ja ne znam da li su uvijek donosili prave odluke. Ja neću da kažem da oni koji imaju ključ u svojim rukama za sredstva, za novac, za bogatstva, da ovako rezonuju. Ali pogledajte recimo bivši predsjednik Amerike Eisenhower pre 50 godina šta je rekao. Svaki napravljeni pištolj, svaki ratni brod porinut u okean, svaka ispaljena raketa u krajnjem smislu je krađa od onih koji su gladni i nisu nahranjeni, kojima je hladno i nisu obučeni. Vrlo lepo rečeno. Ali zamislite koliko to vodi nas u ideju o kojoj mi sad razmišljamo. Koliko nas to vodi u tekst proroka Miheja da činiš što je pravo. Očigledno je da se danas ne čini ono što je pravo, naročito kad je reč o onima koji donose odluke za države, za kontinente, za mase. Ali da se vratimo mi na pojedinačnu situaciju, da se vratimo na nas koji evo sad o ovome razmišljamo. Šta u stvari znači da činiš što je pravo? Dragi moji, mi ne možemo preko ovog teksta da pređemo ovlaš. Da biste pravilno protumačili šta znači da činite što je pravo, vi treba da analizirate, vi treba da idete dublje od površine. Olako, površinski, mi ćemo pogrešiti. Mi nećemo ništa postići, ali pogledajte sada da spomenemo samo neke činjenice u vezi sa tim šta je pravo. Postoji ono što je pošteno i postoji ono što je pravo. Ako je to tako, i ako to postoji, onda oko tih stvari nema nagađanja. Ne mogu ljudi napraviti kompromis da bi saznali šta je pravo. Ako postoji problem, mi treba da znamo šta je pravo. Da bismo saznali šta je pravo u našim međusobnim odnosima, dovoljno da čitamo Bibliju. U Bibliji nam je zapisan sveti Božji zakon. I zanimljivo je da od 10 svetih Božjih zapovesti, više od polovine, drugih 6, je Bog izdvojio da bi regulisao šta je pravo među nama ljudima. Znači, mi treba da čitamo ono što piše u Bibliji. Mi treba da slušamo ono što nam naša savest govori. Jer ako
vidite jakog koji ugnjetava slabog, onda vama nije potrebna titula doktora teologije ili bilo koje druge nauke da zaključite da to nije u redu. Dovoljno je samo da vaša dobra, fina savest koja pravilno funkcioniše da kaže ovo nije pravo, ovo nije pošteno. Znači, oko toga šta je pravo, a šta nije, mi ne možemo da se nagađamo. Mi ne možemo da se dogovorimo, pa da kažemo ti popusti malo, ja ću da popusti malo, pa ćemo da nađemo ono što je pravo. Mi možemo da nađemo sredinu među nama, ali to ne mora znači da je pravo. Kad je nešto pravo, to je regulisano onim što je Bog rekao i onim što naša savest govori. I mi ili to prihvatamo ili se od toga sklanjamo. Da bismo uradili ono što je pravo, vrlo često mi ne možemo da idemo na jeftinije rešenje. Da učinimo što je pravo, da nas malo manje košta. O ne, da učiniš ono što je pravo, ne možeš ići na jeftinije rešenje, nego moraš ići na pravo rešenje, bez obzira koliko da košta. Obično, naročito u ovo naše vreme, ako hoćete da budete hrabri, ako hoćete da budete da činite što je pravo, onda treba da budete hrabri. Obično kukavice ne mogu da urade ono što je pravo. Oni će uvek izbeći ono što je pravo. Da bismo uradili što je pravo, potrebna nam je hrabrost. I znate šta još? Potrebna nam je odlučnost. A mi ne možemo da kažemo, pa ajde, mi ćemo sada da reagujemo u slučaju ovog jadnika neki drugi put. U nekoj drugoj situaciji, vrlo često, poziv Boži da činimo što je pravo nas obavezuje da to učinimo hrabro, da to učinimo odlučno i da to učinimo sada, ne čekajući neku novu priliku. Vrlo često, ako hoćeš da staneš na stranu onoga što je pravo i na stranu progonjenog i na stranu ugnjetenog, izložit ćeš se riziku. Jer vrlo često nije popularno biti na strani onoga što je pravo. Vrlo često ljudi proklamišu nepoštenje, prevare. I onda, ako hoćeš da budeš ispravan i da činiš što je pravo i da staneš za ono što je pravo, rizikovat ćeš da ćeš biti u manjini, da ćeš biti izložen podsmehu ili ruganju ili možda i bilo kojoj drugoj opasnosti. Da bismo učinili što je pravo, vrlo često ne možemo da napravimo laka rešenja. Ne možemo odugovlačiti. Vrlo često moramo da reagujemo u pravom i odlučujućem trenutku odmah. I ako ćemo da činimo ono što je pravo, mi ne možemo čekati da se prepreka ukloni. Zamislite čovjeka koji je gladan i koji traži da mu date malo hleba. Vi ne možete čekati rešenje i da se ukloni taj problem, da ovaj čovjek ne bude gladan. On je gladan. Ovo je samo jedna mala ilustracija. Da činiš što je pravo, vrlo često, ako radiš ono što je pravo, nećeš moći da praviš lične koristi i lične uspehe. Poznato je, naročito na našim prostorima, u našim krajevima, da su na tragedijama drugih neki napravili velike profiti, velike koristi i napravili lični uspeh. Mnogi su postali popularni na račun i na štetu onog koji je bio progonjen i koji je obespravljen. Uglavnom, da čini što je pravo, biblijski princip nas poziva da stanemo na stranu čoveka, a ne na stranu stvari. I to najčešće čoveka koji je u nevolji. Dakle, da čini što je pravo, to je za ljude. Ali zanimljivo je da je prorok Mihej pridružio ovoj poruci Božjoj i ovom Božjem nalogu da činiš što je pravo sljedeću stvar, a to je da ljubiš milost. I kad spojite ove dve stvari zajedno, onda one divno i toplo funkcionišu. Znate zašto? Zato što vrlo često vi ćete se naći u situaciji da uradite ono što je pravo, ali da to onda uradite u takvom duhu da se vidi da volite ljude i da se pojavi kod vas ta milost. Jevrejska reč Česet je u stvari primjena principa da volite drugoga. I zamislite sad čovjeka koji čini što je pravo, a to čini u duhu milosti. Jedan Boži čovjek,
koji je stradao i prema kome su bili nepravedni čak i oni koji su bili njegovi navodni prijatelji, u jednom trenutku je podigao svoju glavu i zapisane su reči u knjizi o Jovu u 6. poglavlju u 14. stihu. Nesretnome treba milost prijatelja njegova. Zamislite kako je to lepa poruka. Nesretnome treba milost prijatelja njegovog. Znači, čovjek je obespravljen, čovjek je u nesreći i sada se pojavljuje neko ko staje za pravdu, ali kad stane za pravdu, on deluje na način ljubavi, milosti. Vrlo često da bismo stali na stranu onoga koji je obespravljen i da bismo učinili ono što je pravo, moramo tražiti rešenje izvan krutog paragrafa i pravila. I zato ovde kaže da činiš što je pravo i da ljubiš milost. Da se spoje ove dve stvari. Dragi moji, Biblija je dala zaista divnu poruku. I to je apsolutno moguće za svakoga od nas da budemo ljudi i žene koji deluju u odnosu na druge na taj način što su za pravo, čine ono što je pravo i to u milosti. Neka nam Bog pomogne da i mi budemo ovakvi. Amin.